Sačekat ćemo još malo. Nadam se da ste danas imali zanimljiv dan. Jer tek narednih dana nam sledi promjena energija. Od sutra kreće period kada nam planete menjaju. Smer kretanja kreće i promjena znakova u kojima borave. Pozdrav zvezdice! Eto, baš ćemo pričati malo o planetama i o nekim zanimljivim stvarima koje nam dolaze kroz njih. Naime, istovremeno Merkur kreće retrogradno, a Venera kreće direktno. Venera nam je donela svakakve nekakve tematike u prethodnom periodu, a sada će ponovo krenuti, ali direktno kroz onaj period, to jest onom nekom putanjom koje je išlo retrogradno, tako da možemo sada sagledamo sve iz jedne drugačije perspektive. Ajde ne budu se svi uključili, eto, da vam iznesem nešto što nevezano za samu temu. Ono što želim danas da pričamo, to jesu mesečevi čvorovi, koji su nedavno prešli iz Vodolije i Lava na osu Jarac, to jest Rak Jarac. Eto, nešto što sam ovih dana u prolazu negde čula, pa pošto je mene nekako možda dotaklo još pre nego eto što Merkur kreće, jer Merkur je moj vladalac, vladalac i mog znaka i podznaka, i svako retrogradno kretanje Merkura zaista, zato što on i menja položaj, to jest znakove u kojima ide retrogradno, a onda naravno zaista doživljavam svaki put na sasvim drugačiji način. I onda kad dođe onako taj period da treba već da krene retrogradno, ja unapred već negde osetim negde tu neku promenu. Ono što ovog puta donosi Merkur, koji nije baš najsrećniji kada boravi u strelcu, jer strelac je suprotni znak od blizanaca, gde se najprijatnije osjeća Merkur, odnosno Merkur vlada i devicom i blizancima, ali kako je nasuprot strelac nasuprot blizancima, to nije najprijatnije Merkuru, pogotovo da se kreće retrogradno. I ono što svi će negde da osetimo, manje ili više, međutim jedno 15-20% ljudi će osetiti najsnažniji taj neki uticaj Merkurovog kretanja retrogradno kroz strelca, ali ono što donosi jeste da Merkur je neko ko se bavi detaljima, analizom, logikom, intelektom, dok sam strelac je filozof, donosi širu sliku, smisao i sve ostalo, nešto što daje nešto više. Merkur onda tu negde, pogotovo krećeće se retrogradno kroz strelca, zaista gubi tu neku njegovu osnovnu moć, a to je jasnoća prepoznavanja tih nekih detalja i onog nečeg što treba da analizira, zato što filozofija je opširna, previše je tu nekih pojmova koji bi Merkur, onako kao neko ko se bavi komunikacijom, brzo mogao da pokupi informacije i da ima jasnu sliku. Tako da u negde periodu jedno 6 nedelja nećemo baš moći jasno da komuniciramo, zbog toga što ćemo biti eto onemogućeni da izgubit ćemo se pokušavajući da analiziramo nešto što su ideologije, filozofije, nekako utapaćemo se u to nešto da ćemo u svemu imati previše širine da bismo mogli da se
fokusiramo na nešto što bi imalo smisao i jasnoću. I mislim da u pogotovo uticaj Neptuna u jedno dve nedelje zaista će zamagliti vid Merkuru i tu će pre biti dostupna ona neka neverbalna komunikacija koja će davati neki značaj i smisao, nego što, tako da ako zapadnete negde u neku verbalnu zamku, da osetite da ne možete da isplivate, nemojte se pravdati i čupati, to može samo da dovede još veću zabunu. Probajte da zaista kroz možda neku analogiju i metaforu približite ljudima šta je ono nešto što je informacija koju želite da prenesete, jer će vas tad razumeti. To će moći da razume, jednostavno ta neka direktna komunikacija neće ići, jer jednostavno Merkur ne daje tu svoju neku osnovnu energiju koja daje podstice i podstiče tu neku direktnu analizu i neku možda realan pogled i nešto što bi intelekt davao kao neki svoj doprinos. To je ono nešto što nam sledi. Pozdrav svima! Evo ovako, ono nešto što sam želela sa vama da pričam. Danas jesu mesečevi čvorovi koji su od samog početka novembra, baš pre nego što je Jupiter krenuo, to jest preselio se u strelca, su prešli na osu rak jarac. Mesečevi čvorovi nisu fizička tela na nebu, više su zamišljene neke ose presecanja meseca i sunca, i to su pozicije gde u narednih 18, to jest za vreme boravka, jer 18 meseci severni i južni mesečev čvor na suprotnim delovima zemlje uvek su pod uglom od 180 stepeni. U stvari tačke gde se pojavljaju pomračenja. I to svi dobro znamo da pomračenja zaista ostavljaju jako dugo svoju energiju živu, kao portal energije koji se provlači negde i daje neke značajne smernice i kasnije za mnoge tranzite planeta. Kada se pojave mesečevi čvorovi na jednoj određenoj osi za tih 18 meseci, koliko borave tu, sam po sebi nas život vuče u tom nekom pravcu kretanja. Južni mesečev čvor je naša kolektivna prošlost, a severni mesečev čvor je naša kolektivna budućnost. Mi, kad se nalaze na toj osi. Međutim, svi mi imamo u natalnim kartama i severni i južni mesečev čvor, i to je nešto ono što po prirodi imamo tendenciju da se ostvarimo u nekom polju. Kako su nasuprot južni i severni mesečev čvor? Južni mesečev čvor je naša prošlost, ono nešto što smo doneli kao neka već znanja koja lakše savladavamo, neke veštine koje su nam po prirodi lake da ih ovladamo do možda nekog savršenstva ili da budemo i profesionalci u nečemu. Međutim, uvek nas vuče taj severni mesečev čvor da se ostvari u nečemu što je potpuno nasuprot. I tu je sva naša sreća. Čak šta, to neko osvajanje tih nekih novih teritorija koje nam nisu lake, nisu nam bliske, jer su potpuno suprotnost od onoga što je nama po prirodi već poznato i dato. Ali to što nam je poznato i dato da lako savladavamo, koliko nam pričinjava zadovoljstvo jer vidimo da smo u nečemu dobri, ne osjećamo to neko osnovno zadovoljstvo zato što po rutini, kao da rutinski, automatski to obavljamo i to više nije zadovoljstvo. Tako da nas priroda zove da sebe ostvarimo i da što više sebe ostvarujemo ka tom severnom mesečnom čvoru. Za koje, kažem, to su nam izazovi, to je nešto što je negde našao onaj cilj, životni cilj, da se ostvarimo u toj nekoj drugoj sferi. Mnogi to, pogotovo neka istočnjačka astrologija, vedska astrologija, to objašnjava zmajevom glavom i zmajevim repom, gde su u pitanju
i karmička otpuštanja i ostalo, da u stvari Južni mesečev čvor je nešto što su ono, naša baza, a sve ono čemu stremimo, otpuštajući na osnovu tih nekih stvari koje su nam poznate i za koje znamo da su vredne, koje koristimo kao značajni deo nas, sa njima putujemo ka tom severnom mesečevom čvoru, odnosno ka zmajevoj glavi, a otpuštamo sve ono nešto što nam više ne služi na tom putu da bismo mogli sebe da ostvarimo sa tim nekim ciljem. U prethodnih 18 meseci su Seven i Južni mesečev čvor boravili u Lavu i u Vodoli, gde je Seven mesečev čvor bio u Vodoli, u Lavu, i svi smo negde u prethodnih 18 meseci imali osjećaj da mora, da nas vuče neka kreativna energija, da stvaramo, da su pitanja srca bilo negde dovedena, ono sve nešto što nas ispunjava, što jednostavno možemo da damo od sebe, da istupimo sa nečim što imamo u sebi, ili da dublje prepoznamo, osjećamo da nešto ima u nama, a ne znamo šta je. Sve vreme smo negde na toj bazi postojali. A u stvari, Lav je onaj koji zaista zna šta želi, šta voli. On je onaj koji poručuje ja stvaram sebe. I on je neko ko će sebe ponosno predstavljati, pokazivati. Vodolija je ono nešto što su prijateljstva, nešto što je humanost, gde se ljudi drže zajedno. Tako da Lav je pozivao da onim nečim što imamo u srcu, i čak što odvojimo se od mase i da stanemo čak što ispred reflektore sa nečim što samo znamo da osjećamo u srcu i ne znamo, pozdrav nije san, i ne znamo koliko to zaista nešto vredi, koliko možemo da iznesemo, ali čak što da pokažemo sebe potpuno onako sigurno da to što imamo u sebi vredi, i čak šta da istupimo iz te mase, znajući da sa tim nečim što imamo u sebi možemo mnogo veći doprinos da donesemo tom kolektivu od onoga što bismo bili utopljeni u taj kolektiv i radili sve ono što radi i ostali. To je nešto što nas je pozivalo u prethodnih 18 meseci. Zato mislim da najveći broj ljudi jeste primetio da nešto ima u sebi što je drugačije od ostalih, ali da tim nečim što je drugačije može mnogo više da doprinese čak i svim tim ostalim ljudima, a iako to na trenutak je izgledalo da se odvajaju od njih i da su maltene možda i protiv njih. Ali, kažem, to je nešto što je bila neka tematika koju smo živeli, i to je zaista u životima mnogih ljudi baš onako bila karakteristična tema. Od koje možda, ako smo i odstupali na trenutke, jer smo imali možda neke životne priče koje su bile mnogo bitnije da ih obavim u nekom trenutku, polako smo se ponovo vraćali na tu neku trasu i na taj neki pravac kretanja. Sve nas je uvek usmeravalo na to. Dok sad je veoma zanimljiva priča, jer potpuno drugačija tematika ulazi u naš život, potpuno drugačija energija nas negde poziva da budemo sa njom nešto sasvim drugačije. Koliko je ovde Lav bio onaj neko koje izlače iz nas, i ono je poslednje tome da prepoznamo sebe, da damo sebe, da otvaramo sebe. Toliko sada je Severni mesečev čvor u Raku. Rak je i osetljiv i osjećajan, to je porodična energija, energija našeg doma, majčinska energija, negovanja, tu je i naša intuicija. Ali, ja kažem, za sve to, sada, ja kažem, eto, u narednih 18 meseci pruža nam se šansa da vidimo da tim nekim usmeravanjem na dom, na naše osjećanja, na vrednost naših osjećanja, da se povežemo više sa našim osjećanjima i da osetimo gde se to osjećamo preosetljivo, gde nismo sigurni u naše osjećanja. Takođe da ostvarimo bolju komunikaciju sa intuicijom i da shvatimo kolika je njena vrednost, koliko možda nismo razumeli neke prave
informacije koje ranije nisu mogle jednostavno po prirodi da nam budu toliko bliske. Sada nam je sve to mnogo bliskije, ali tu nam se pruža prilika da vidimo da sad u toj oblasti života leži neka vrednost koja nama daje posebnu neku sigurnost u ostalim životnim sferama, gde nećemo možda postići neke mnogo velike uspehe, ali ćemo shvatiti koliko je ta neka naša baza onog nečeg što je naš dom, što su naša osjećanja, kolika je tu vrednost i koja nam daje takvu neku vrstu sigurnosti nama samima, kao nekoj individu i biću koji može da se osjeća mnogo sigurnije uopšte u pojmu život, onog svega što nam život predstavlja. I to je nešto što će nas zaista negde vući. Dok nasuprot je jarac koji zaista predstavlja i ono nešto što je bila struktura našeg života, tamo gde smo zaista uspešno videli da smo stvorili određenu bazu, strukturu, neke norme po kojima smo živeli i koje su nam bliske, jer je tu sad južni mesečni čvor, znači to je ono nešto čime smo ovladali, ali izlači nas iz toga da prepoznamo koje su to strukture koje nam više ne doprinose, da bismo mi osjećali sigurnost u okviru doma i da verujemo svojim osjećanjima. I da zaista naša intuicija je nešto što nam pruža ona neke najuzvišenija usmerenja i da smo sigurni samo kad verujemo njoj. A da te neke stare neke norme koje smo postavljali, strukture, forme, nešto što smo postavljali kao možda neki lični zakon sebi, onako, ono, postavi se ono kao, to može samo na taj način i kako drugačije. E, to je nešto ono što nam više ne služi i da polako te neke stvari odbacujemo, menjamo, oslobađamo sebe na način da osetimo mnogo veću slobodu, sigurnost, stabilnost sa onim nečim što nam pružaju naše osjećanja. To, naravno, stvarit će i jedan period gde ćemo se osjećati ranjivo i bit će nam potrebno možda onako jedan period gde ćemo preispitivati sva ta svoja i osjećanja i na koji način ih ne razumemo, ne tumačimo baš najbolje. Ali, kažem, to je negde dok uđemo i dok se malo oslobodimo u toj nekoj novoj energije koja nas samo po sebi i poziva, a i podržani smo u tom nekom pogledu. Tako da vredi pogledati gde, u kojim kućama se nalazi kod vas u natalnim kartama rak i jarac, jer su to negde kuće u kojima će se pokazati da imate možda previše negde krutih nekih formi kojih se držite, a ne nemate dovoljno nekog osjećaja sigurnosti, slobode i nekog ličnog svog zadovoljstva da ste ono kao kod svoje kuće. Onako da ste slobodni, da ste opušteni u tome. Pa da biste stekli te osjećaje, onda biste morali te neke krute forme i neke da otpuštate i da menjate sebe. Ovde su u pitanju kardinalni znaci, tako da su ovo značajne promene. Ovo nije ono neko malo, ono kao korigovanje nečega ili nešto malo može da se uradi. Ovde zaista kardinalni su znaci i mislim da zaista će uslediti u narednih 18 meseci značajna transformacija. I značajna transformacija koja kasnije tek će se pokazati koliko je značajna kada posle ovih 18 meseci budu mesečevi čvorovi krenuli dalje. Jer u velikoj meri ono što se dešavalo u prethodnih 18 meseci, ovo je priča koja se nadovezuje, koliko god energetski one nisu povezane. Tamo gde je lav u nama, energija lava probudila to nešto što osjećamo novo da nas u srcu poziva, sa čim da istupimo u životu, šta su ti neki snovi koje nismo do sada prepoznavali i nismo mogli nikako
pre toga da ih prepoznamo. Šta je to ono sa čim smo se srodili, a sada vredi da pratimo svojom intuicijom i da u tome izgrađujemo svoju sigurnost i osjećamo da to nešto vredi na tome raditi. I to su neke priče koje zaista treba negdje ispratiti. Jer ovdje zaista sad je negdje mnogo možda ličnija priča nego što je bilo sa lavom i vodolijom. Jer vodolija sama po sebi poziva na humanost i na nešto što se daje kolektivu. Da se istupa iz kolektiva da bi se svojom kreativnošću i svojim nekim snovima koje izgrađujemo kreativnošću pružilo nešto čovečanstvu ili svetu oko sebe. Ovdje je mnogo ličnija priča gdje radimo na svom ličnom životu, ali opet prepoznajući to nešto što smo u prethodnih 18 mjeseci otkrili da imamo, jer smo sad jedan onako bogatiji bar za tu jednu novu informaciju. Vidim jeste pisali vi nešto. Eto, koliko je vama poznata ova tema? Da li ste vi eto osjetili da nešto se na bazi vaših osjećanja, mada je, sad je to sve tek krenulo. I ova nedelja je veoma značajna jer ja mislim da u ovoj nedelji svi se osjećamo mnogo osjetljivim. Jer je tek sada, mjesečevi čvorovi su jedini koji idu retrogradno, konstantno retrogradno. Oni uvijek idu unazad i kao što znamo i kod ostalih planeta, kada su na prvim stepenima i posljednjim stepenima nekog znaka, njihova energija tu najkarakterističnija. S tim što kada uđu u neki znak, oni tek ulaze na novu teritoriju, tek savladavaju i nemaju neki pun kapacitet. A njihov najveći, onako najznačajniji njihov energetski doprinos jeste na tim posljednjim stepenima, odnosno to je negdje 28. i 29. stepen nekog znaka pre nego što pređu u naredni. Dok kod mjesečevih čvorova je to obrnuta priča. U prvim tim nekim danima, prvim nedeljama, dok su prvoj nedelje dok su prolazili, prešli mjesečevi čvorovi na osu rak jarac, boraveći na 29. stepenu tek su ušli, nismo mogli da osjetimo neki preterano veliki taj neki prelazak, jer su tek ušli, to je upoznavanje se tom nekom novom teritorijom. E tek sada ćemo negdje osjetiti, a ova nedelja baš je onako karakterističan taj prelaz gdje zaista su osjećanja naglašena u odnosu na sve ono negdje osjetljivije smo na sve nešto što nam se dešava. Ali nismo možda osjetljiviji u tom smislu da smo agresivni. I mislim da ta agresivnost neće dolaziti baš nešto u nekoj preteranoj meri kao što je to bilo ranije. Posebno zato što Mars sad ulazi u ribe, koji nam donosi duhovnu notu u svemu. Naš ego ulazi u duhovnu sferu. I negdje će dobiti tu neku negdje i duhovnu perspektivu, ne u nekom dokazivanju sebe i ne nekom tom ekstremno agresivnom nastupanju. U velikoj meri, ja kažem, sve ima svoju dualnost, ali preosjetljivi smo da bismo mogli i previše možda realno i racionalno da razmišljamo, a Merkur kreće retrogradno, tako da kažem, tu negdje taj neki balans ponovo dolazi do negdje, pogotovo što i Venera prolazi ponovo kroz vagu direktno, gdje donosi pojam balansa i balansiranje u tim nekim svim odnosima koje imam. Naravno, kao prvi koji se postavlja i osnovni jeste balans u nama samima i da držimo ta svoja osjećanja negdje u tim nekim dozama, da zaista prvo pokušamo da razumemo ta osjećanja u sebi. I zašto se menjaju, na osnovu čega, šta se to menju nama, kuda nas to vodi. E, to su ta neka pitanja koje ćemo često postavljati sebi, svesno ili nesvesno, i tokom čitavih 18 mjeseci u narednom periodu. Mjesečevi čvorovi svakih 18 godina dođu na istu poziciju. Znači, za 18 godina nama se ne pruža prilika da sagledamo tu jednu osu, znači taj pravac kretanja našeg života jasno.
jednostavno energetski nismo podržani da možemo zaista da se posvetimo na takav način onome nečemu u toj sferi života što zaista bismo konstruktivno i kvalitetno da menjamo i da budemo zaista efektni i efikasni u tim nekim promenama. Možemo mi nešto da korigujemo, ali koliko je to održivo, koliko ćemo da imamo volje, snage, energije i ostalog nekih, da budemo podržani okruženjem da, se, da to bude održivo, to je pitanje. Ali kažem, na svakih 18 godina nama se pruža prilika, znači 2000. godine, ne znam koliko se sećate, šta je to bilo ono nešto što je bilo pitanje vašeg doma, porodice, osjećanja koje su tada isplivavala. Šta je to ono što je nešto karakteristično unelo tu neku temu 2000-2001. godine u vaš život? Znači, to su, znači, stvaranje, ovo su negde promene koje će možda mnogima nakon dugog perioda da stvore osjećaj sigurnosti, da se usude da prošire porodicu. Mnogi će tek sad možda istupiti sa tim da žele nekretninu. Pre toga jednostavno nisu videli izlaz iz neke situacije da, da vide mogućnost da sebi obezbede da imaju neku nekretninu, da kupe stan, da izgrade kuću. To su takva neka pitanja ili jednostavno da posmatraju na porodicu u smislu da zaista tu postoji jedna sigurnost za sve članove porodice ili jednostavno pojedini članovi porodice nemaju, jednostavno nisu uključeni u tu zajednicu na određeni način i onako da bi mogla da se stvara neka, neka zrela, stabilna porodica. Sad će sve to da podržava jer zaista porodica jeste baza našeg nastupa dalje. I mnogo puta koliko godan su najteže situacije koje proživljavamo negde u okviru porodice, s druge strane, tu je i najviše ljubavi. Koliko god bi bili svesni ili nesvesni toga i koliko god smo spremni u svakom trenutku da prepoznamo u kom obliku sve se tu pojavlja ljubav. Takođe, na svakih 9 godina su onda mesečevi čvorovi, zdravo Branka, mesečevi čvorovi nasuprot. Znači, pre 9 godina su mesečevi čvorovi bili na osi jarac-rak. Znači, sve ono nešto što su bila naša osjećanja, bolna, nešto što smo nosili kao neke stare rane, ili negde gde smo bili razočarani po pitanju nečega, je ono nešto što smo trebali da otpuštamo da bismo bili više jarac, to jest da stavimo negde ograničenje u životu, da prepoznamo gde je to negde struktura koju trebamo da izgrađimo, neka forma, negde da damo osnove, da budemo objektivni, da nešto što gde trebamo da pokažemo malo i čvrstine i kažem, to je 2009-a. Pogledajte gde je 2009-a. Gde ste se možda probijali da ostvarite nešto i istupali mnogo hrabrije, prevazilazeći eto, to nešto što ste nosili, osjećali da možda ne biste mogli nikada, da je to sfera neka koja vam sad odjednom nova. Meni su i 2000-ta i 2009-ta veoma karakteristične u životu. Iz veoma značajne 2000-te mnogo bolna stvar, mnogo gubitaka, onog nečeg što zaista je ganulo moja osjećanja kao gubitak, gde sam, kad sam to prevazišla, shvatila u stvari koliko sam jaka. A 2009-te zaista je bilo u pitanju, mislim, meni su tako i postavljeni mesečevi čvorovi, da je jarac negde gde je neko moje samoprepoznavanje, samoizražavanje, zabava, deca, to je peta kuća, gde su i romantika i kreativnost. I gde sam ja ušla u svet
poslovni svet koji nikad nisam mogla da zamislim. Da uopšte pripada meni i da ja pripadam tu. A tu sam se snašla baš ono kao riba koja je otkrila najbistriju vodu, najidealnije okruženje. Tako da kažem, to su neke stvari koje vredi sad pogledati. Ajde vidim, neko je nešto pisao. Bojana Vuković, blago rečeno, jedva pratim ove konjugacije, konstelacije, pretumbacije. Ne znam sad šta teško pratiš. Teško pratiš možda ovo što ja pričam ili ti nešto trenutno teško pada što se tiče energije. Tako da kažem, eto, ako možete da se setite 2000. godine, značite taj neki pravac koji sada će biti ove, kaže Pesutova, mi ovde razumemo. Ok, drago mi je. Ako imate neko pitanje, kažem, ja stvarno kažem, Bojana, kaže Vuković, ovo što pričaš. Pa ja se trudim da vam negde predstavim što približnije, jer onako, kaže, i 2009. isto to iskustvo, gubici i velike transformacije. Sad ću da vam dam moj primjer, koji će delovati potpuno ludo. Meni su rak i jarac na osi rak u 11. kući, jarac u 5. kući. Ali, moji natalni mesečevi čvorovi su obrnuti od energije koja sad prirodno vuče prema raku, meni natalni vuče od raka prema jarcu. Znači, narednih 18 meseci svi u klin, ja u ploču. Znači, po meni, moja struktura, moje biće vuče ka jarcu, a narednih 18 meseci moram da budem više rak u 11. kući, koja jeste to prijateljstvo, jeste zajedničko, jesu timovi, jeste ono nešto što dajem kao doprinos drugima. I ta neka moja negujuća energija, majčinska energija, moja osjećanja, moja intuicija pripadaju tom nekom kolektivu po mojoj prirodi. Što znači, nije to, ja sam se našalila što kažem, svi će u klin, ja ću u ploču da bijem. Meni u stvari narednih 18 meseci će sva ova energija biti potpuno moja priroda. To je moja sfera postojanja. Znači, ja postojim u osnovi po tom nečemu što mene moja priroda, što imam, što sam donela, što sam ovladala, a to su osjećanja i osjećajnost. I da pružam svojim osjećanjima i prepoznala sam intuiciju i njenu vrednost i znam da je sigurnost u tome čak šta da budem i ranjiva. A kuća gde se nalazi je 11. da dajem ljudima, da pružam ljudima, da pokazujem svoje osjećanja. I da svojom intuicijom budem sa ljudima, po intuiciji da prepoznajem ljude. A po prirodi to treba malo da otpuštam i da postavljam neke granice u tome koliko svoje osjećanja dajem, koliko služim drugima. U principu, jedan astrolog je to onako lepo meni rekao, trebaš da prestaneš da budeš svetska majka. Kad je ono kao u tebe život vuče, da postaviš granice u tome dokle možeš da budeš majka celom svetu i da svima činiš da se osjećaju dobro, jer ne možeš svima da udovoljiš, i moraš da postaviš konstruktivne granice, ograničenja i da izgradiš svoju objektivnost kako bi sebe usmerila da od tih osjećanja, osjećajnosti, intuicije i te svoje nežnosti i saosjećanja koje imaš, izgradiš formu i strukturu
kojima ćeš ti sebe da izražavaš i da to bude tvoja karijera. Jer mi je jarac u petoj kući gde treba mi da se zabavljam i da budem kreativna i da, opet ja kažem, tu pojam i deca i zabava i romantika i da doživim svaki oblik te neke energije. Peta kuća je ona koja nosi lav i sunce. I da nađem i svoj autoritet i da se zabavljam i da budem kreativna i da imam samo izražavanje. Znači, da jednostavno usmerim sebe na taj način. E sad ja kažem, kada 18 meseci, sva energija, znači cele, kolektivno smo usmereni da prepoznajemo dublje svoje osjećanja, da više verujemo svojim osjećanjima, da više otvaramo sebe da izražavamo osjećanja i da shvatimo da osjećajnost nije ništa nešto što može da nas umanji, da svi trebamo da izražavamo svoju osjećajnost i da imamo više saosećanja jedni prema drugima. I da čak šta i to što je ranjivo, postoji isceljenje, jer ovde je mnogo velika isceljujuća energija, takođe zastupljena. Meni je to sve već negde poznato i ja ću to biti u nečemu što sam već ovladala. Ali opet ću morati da naučim da stavljam granice tome. Da bukvalno moram da naučim da postoje granice u onome što mogu, koliko mogu, kome dokle da dajem. Znate, mislim, to je ono negde gde svi moramo da naučimo te neke strukture života. Kaže Bojana, nemam predznanja o tom. E, nisam ni ja znala. Ja sam slučajno, kad je bilo pojam ono kao menjaju se mesečevi čvorovi, mislim, znala sam naravno šta predstavljaju mesečevi čvorovi i sve to, međutim, ja sam prvo neko predstavljanje mesečevih čvorova u stvari čula iz svetske astrologije. Od jednog poznatog astrologa, u stvari sad koliko i poznat, ne znam, meni je drag. Eto, astrolog koji se bavi tom vedskom astrologijom. I sad tu malo to Kejtu Rahu, dok sam malo ušla u tu priču, jer, ja kažem, malo imaju oni i neke izraze koje ne znam nikako da prevedem, pa onda sam malo tražila, pa sam tu malo ispitivala uopšte taj neki teren i pojmove koje su trebali da mi budu jasni, da bi u stvari, eto, povezala tu neku priču i shvatila, pa sam onda naišla od jedan od astrologa koje inače volim da pratim i najčešće ga pratim, gde je pomenuo on i onda je to bila meni veoma zanimljiva priča i tu se negde iskristalisalo šta je to ono nešto što su bili mesečevi čvorovi na osi Lavodolija i prepoznala sam to zaista. Moj život, kako je išao ka toj nekoj kreativnom izražavanju, oslobađanju sebe, da budem više ja, to nešto što osjećam. U prethodnih godinu dana sam se pojavila prvi put uživo da pričam na Facebooku, a zatim kasnije da snimam za YouTube i na kraju i na Instagramu. Ta neka moja po prirodi, nešto što sam osjećala da imam naboj za to, oslobodila su to vreme, istupila sam iz tog nečeg, pa kako ću ja to, pa da li ću, i kako da svojom kreativnošću dajem drugima i da pružam drugima nešto. To je, kažem, moj primer, ali sam videla da tako ljudi, kažem, nisu svi koji će sedeti ovako i pričati sa telefonom, da tu nađu kreativnost. Mnogi su ljudi menjali svoje, jednostavno spremni su da promene svoju karijeru, da se odreknu nečega što su radili po 20 godina u nečemu, školovali su se za nešto, pripremali su se veliki deo svog života da posvete ostatak života toj karijeri i sad odjednom u godinu, godinu i po dana ugušit će ih više taj posao. Znate li koliko je takvih primjera? Sigurno imate bar jednog, ako ne u vašem bliskom okruženju, bar znate, čuli ste za takvu osobu. Ali negde svakome je došlo to negde nešto što bi, sa čim bi nešto da menja. Mnogi su osetili da više ne pripadaju jednom braku. Mnogi da imaju nešto u sebi što mogu više da daju iz nekog okvira kome su pripadali.
Ali kažem, to je nešto što mi je bilo veoma onako zanimljivo. E onda kada sam, onda sam pokušala kao da vidim ako što ima ovde da mi kaže sad šta će to da bude jarac, strelac, ovaj, strelac, rak. Bože, sad sam pobrljala. Jarac, rak. I onda sam u stvari videla svoju natalnu kartu da je meni pretumbano. I koliko god da sam pokušala sama ja to nešto da, ovaj, pošto ja kažem, moje neko još uvek znanje astrologije i svega toga, možda ja sebi ne dopuštam još uvek da se upustim to da znam da ja mogu to da istumačim sama, pa onda uvek negde tražim još nečije mišljenje, pogotovo ako su u pitanju astrolozi koji imaju već neko iskustvo. Međutim, sve sam se, sve ono kao pa pitaću, i nikako još uvek da to da mi dođe na red, slučajno sam jedan snimak, ko je to, Christopher Witek. Njegov YouTube kanal se zove Soul Garden. Da. I to je bio neki njegov video gde je imao sagovornika. I u tom nekom razgovoru on je naveo, kaže, pa da, eto, ja sledećih 18 meseci, kad se okrenu mesečevi čvorovi, ja ću biti potpuno suprotan. I ja ukapiram, čekaj, ja ću biti suprotan. Čekaj da ga slušam šta ima da kaže. I on je baš to rekao, kaže, ja moram po prirodi da naučim da prestanem, budem svetska majka. Kao, ne mogu da podojim ceo svet. I da pokušavam da ceo svet bude srećan i zadovoljan. Jer, kaže, moram ipak da radim na nečemu što je meni stavlja granice gde ne može... Niko od nas ne može da daje sebe više od onoga što je zdravo i normalno. E, to je ono kao mi sad moramo to da naučimo. E, ja kažem, to je nešto što me je zainteresovalo, pa sam zbog toga eto, više istraživala. A mislim da, kažem, ova neka promjena energije, kažem, baš zbog toga što se nadovezuje na ono nešto što smo osetili da nosimo u srcu. Neki san, neku želju i počeli negde sebe da otvaramo za to. Sad nam to negde... da zaista verujemo, da izgrađujemo sebe i da vidimo kroz, možda podržanost kroz porodicu, kroz doprinos koji možemo porodici da damo i zajedno sa, možda nisu se svi u porodici podjednako ni otvorili, osjećaju se možda previše ranjivo sa snom koju nose u sebi. To je taj neki, neka šira slika koja može da se dobije. Opet, individualna je za svakog od nas, u odnosu na to, kažem, koje su nam kuće zastupljene. Kaže Mare Bobica, meni je rak u prvoj kući, a jarac u sedmoj. I mali do... A jarac u sedmoj. Aha, jarac ti zahvata i šestu i sedmu kuću. Pa ako ti je rak u prvoj kući, a to su ti, to je ono što si ti. To je bukvalno ono što si ti. Ono kad kažem ja sam, e, to je tvoja prva kuća. Ti moraš da naučiš sa tim kako da ti bude, da budeš sam sa sobom i osjećajan i da deliš svoje osjećanja i da osjećaš sa osjećanje na prvom mestu prema sebi i da tako nastupaš prema drugima. I da to ti bude tvoj dom. Bar to je ono nešto što ja sad mogu da osetim. A da iz te neke sedme kuće... E sad, zavisi kako bude se kretalo. Kako se bude kretalo, tebi će proći i delom i kroz šestu i kroz sedmu. Da jednostavno otpuštaš te neke strukture šeste i sedme kuće gde su možda tebi negde možda striktni pogledi na sebe, na svoje osjećanja, da to otpuštaš da bi mogao zaista da se oslobodiš i da osjećaš sigurnost sam sa sobom, veću sigurnost, stabilnost i iako pokazuješ svoje osjećanje i veruješ svojoj intuiciji da se osjećaš da ti je tu najveća sloboda i sigurnost. Kaže, Mars mi je u raku. I meni je. I to u konjukciji Venere i Mars. Zato ja ne znam da budem ono takmičar, da se takmičim s nekim. Meni to apsurd. Ajde se zezamo, bre. Pa ko pobedi, pobedi. Kaže, svašta nešto. Ma kod svih je svašta nešto. Ali lepa priča izađe iz toga, kažem. Ja
Ja sad to uhvatili se tom astrologijom, pa sad ono kao da ne stižem sve. Rasipam se malo energije u nekim trenucima, ali onda pogledam šta me to nešto više privlači. Anđeli ili astrologija. Pa ono što u tom trenutku više poziva, tome se priklonim jer je tu veće zadovoljstvo. Kaže Bojana Vuković, kako se zove taj astrolog, pa da ga malo pratimo. Evo ovako, što se tiče astrologije, ja zaista onako najviše pratim, to sam više puta rekla, Davida Palmera i njegov YouTube kanal je The Leo King. On je neko čija mi kompletno njegova energija, njegov način izražavanja, njegov način spontanosti i slobode da zaista kaže sve ono nešto što ima da kaže, bez ikakvog ograničenja, najviše mi je on prija. Ali sam od njega i saznala za Christopher Witekija. Christopher Witeki je njegov najbolji prijatelj u astrologiji, a potpuno imaju drugačiji način tog nekog nastupa. Oni kad se dobro slušaju njihove priče, isto priče. Samo što, naravno, njihove energije to iznose drugačije. I zato mi bude i nekad simpatično da uporedim njih dvojicu. I da pratim, mada ne stižem da, ponekad ne stižem ni jednog da pratim, ali s vremena na vreme jako volim i onda ako sam odslušala jednog, poslušam šta je to ono nešto što je izneo drugi. A kanal Christopher Witekija se zove Soul Garden. Možete jako lako da ih nađete, zaista su zanimljivi, svako na svoj način, obojica onako imaju izuzetnu energiju i meni su zaista mnogo prijatni. Ovako, Branka Kosović kaže, kako prepoznati intuiciju? Ako te ne napušta, to je to. Ali mnoge kontradiktorne misli se pojavlja. Pa nećemo mišljamo sad misli, to su babi žabi. Intuicija i misli, šalim se. Ovako, znak riba, podznak vaga. Kao riba na vagi. Osjećaj ranjivosti. E, to je, ovo mi je mnogo lepo. E, vidiš, to nikad ne bi za ribu i vagu to tako negde. Znaš, ono kad se meri riba na kantaru. Da, zanimljivo ovaj. Samo da vidim vreme, 7.50. Imamo još 10 minuta. Ribe same po sebi, mislim da su, one su najduhovniji znak. Međutim, mislim da kod riba najveći broj ima tih nekih potpuno kontradiktornih. Tih nekih arheotipa, to jest onih nekih najuzvišenijih i najnižih. Riba zaista ima sama po sebi, njoj je dato. Više nego bilo kojoj drugoj osobi koja pripada bilo kom drugom znaku da je povezana sa svojom podsvešću. I ona tumači svoju podsvest. Oni su oni ljudi koji zaista vide život na drugačiji način. Vide iz te duhovne perspektive. Ali, kako ja kažem, je to na skali od do. Opet, najveći broj riba proživi život tako što ne želi da vidi. To nešto što je po prirodi dato. I do te mere odbijaju da zaista prožive život jako tužno. Mogli bi ja kažem jako tužno. Ja imam primer jedne mnogo divne duše. Ali ne može da vidi život. Jednostavno ne dopušta sebi. A toliko je, ima jako intuiciju, vodi i naravno postoji sfera života gde je ta osoba doživjela baš onako i veliki uspeh i mogla mnogo veći, ali ono kao, ne želim sad normalno nešto mnogo da se razmećem. Ali zato je, kažem, sve ostalo u životu, znači, poslovanje je bilo za šta god da se uhvatila ta osoba, to je išlo kako treba. I tu je pratila sve smernice i tu je onako i smelo istupala zato što zna da to zove. I zna da to, ako veruje u to, da će moći da je izgradi sa što je potrebno na tom putu. Iako su bile neke sfere potpuno ono kontradiktorno od svega onog nečeg pre, pa se upuštalo i čak što neke avanture, te neke poslove.
Ali zato je, kažem, sve ostale sfere života su bile potpuno, možda i sebične, onako potpuno sebično, samo sebi život žalilo da kreira negde samotnjački, onako. I, vrlo čudno, ali onda je ono kako su godine prolazile, osjetila koliko taj neki samotnjački život se baš ne isplati. Jer onda se distancira toliko od svih onih i dragih ljudi koji više nema tu one prave neke ni podrške, ni ljubavi, ni nežnosti, ni poverenja, niti neke potrebe sad za nekim daljim povezivanjem. Tako da, ovde negde kad se kaže kako da verujemo svojoj intuiciji, ja sam onako potpuno intuiciju postavila, sorry, ja nisam nikad nešto mnogo analizirala što mi je bilo neobično. Ja sam Merkur i u znaku i u podznaku. Međutim, kada je bilo pitanje intuicije i svega onog nečeg što se tiče osjećanja, zaista sam negdje se dogovorila sa svojim umom da ne analiziram previše i da se ne mučim, jer su toliko raznorodne sfere da zaista samo ću da gubim i vreme, i energiju, i ostalo, nego ajde da vidimo gde možemo da sarađujemo. Tako da ti, pošto imaš vagu u podznaku, vidi gde možeš da balansiraš između onog nečeg što kažeš kontradiktorne misli. Pogledaj odakle izviru te misli, da li te misli podržavaju u onome nečemu što osjetiš intuitivno, da te vuče ka doprinosu. Znate, ono kad osjetite da vas vuče nečemu gde ćete vi nešto više naučiti, iskusiti, videti, doživeti, proširiti krug ljudi, gde možete da vi pružite nešto više, gde može nešto vama da se kroz nešto što vi radite da vam dođe doprinos. A jave se misli koje će da vam budu ono nešto što će da vas odmah saseku u korenu, da vas umanje, da vam odmah stave ograničenje. E onda počnete da vagajte. Da vidim, a kako mogu ja da korigujem, da vidim da makar probam ovo nešto što osjećam da je za mene. I gde ja mogu da nešto makar bar pokušam. Znači, to je ono negde više stvar balansa i nekog dogovora. Kažem, ja, tako mi je bilo drago da sam se dogovorila sa svojim umom. Da nije došlo do toga da se zavadimo baš. Kaže Mare Babice, hvala draga. Srce se ima, pozdrav od Strelca Škorpije. Bojan Vuković kaže, imam ribu egoista, kockar, hazarder, bez veze. Znaju zaista da budu tako. Ribe čak šta najpre upadnu u zavisnost, evo ovde kockar, hazarder, i ribe znaju da imaju malo šuplje prste, znao, ono da im prolazi kroz prste i novac i sve onako, i znaju da budu egoistične, ali kažem, ili su toliko duhovne, toliko su posvećene tom nekom duhovnom razvoju, ili s druge strane znaju često da budu baš takve kakve jesu. U svakom slučaju, kažem, pogledajte, možete lako pronaći svuda koja kuća šta znači, da biste mogli vi lično, ja vas eto, jer sam ja tako počela kad sam ja mogla, ja tako uz sve kažem, kad sam ja to mogla, onda može svako. Nije to da umanjujem sebe, nego sam ja za većinu stvari prvo počela sama nešto da čeprkam, pa kad dođem već do negde, a to me i dalje drži i vuče me, ali ono što mogu sama, to postigla sam limit, ajde da tražim dalje gde mogu. Ali ja kažem, makar da biste mogli da prepoznate šta je to ono gde će vas, to je ono faza pripreme. Ono kad se venčavate, imate pripreme za svadbu, ne ono samo odo smo mi kod matičara. Znači, mora da se pripremite za nešto. Kad vam dolazi beba u kuću, koje su to pripreme? Ohoho! Znači, morate se pripremiti da bi to nešto bilo, da biste u to stupili onako sigurni i da budete srećni i da možete da odgovorite na zahtev tog nečeg što vam dolazi.
Zato ja kažem, pošto tek sad, zaista ova nedelja jeste, bavimo se osjećanjima, ali tek će krenuti ono negde gde ćemo zaista, nećemo razumeti osjećanje ili toliko ćemo biti, osjećati ranjivost da zaista ne želimo da podelimo osjećanja ili da jednostavno odbijamo da imamo saosjećanje za neke druge. A to je ono nešto što će sve da nas poziva u narednih 18 meseci, da to baš budemo. Ili ako već jesmo, da budemo mnogo više. I zato pogledajte koje su vam kuće, rak i jarac. Pa onda vidite, ako je rak majčinska, negujuća energija, gde je to ono negde nešto, gde sebe neguje, ne neguje, tako je u pitanju prva kuća. Ne znam, ako je peta, gde tu su eto i deca, i zabava, i kreativnost, i samoizražavanje, i neke, ono, i samopouzdanje. Pa ne znam ako u pitanju osma kuća, ono kako zarađujete novac, odakle dolazi novac od drugih ljudi, gde sebe tu, ne ulažete sebe na pravi način da biste mogli nešto da zarađujete, da, ili tako nešto. Ali kažem, to je nešto što možete, eto, par tih nekih informacija, pa da vidite i kako slede kasnije ti neki periodi, pogotovo kad bude, kad je beše pomračenje, januar, tu će da se odigraju te neke prve značajne energetske faze gde će ta energija da se pokrene na jednom višem nivou. Ali onda da vidite gde možete sebe dotle da pripremite, da zaista negde izgradite sebe u tom smislu da želite da imate veću sigurnost u ono što se dešava u vama. I to je lično vaše. Ostaje još jedan minut, mislim da nije bilo više nekih pitanja. Nadam se da sam vam koristila ove informacije. Eto, kažem, dala sam vam svoj primer, pa onda tako probajte vi da sebe, eto, vidite u toj nekoj energiji. Kažem vam, narednih 6 nedelja zaboravite sa Merkurom retrogradno da previše se upuštate u neku otvorenu verbalnu komunikaciju, posebno kad trebate nešto da dokazujete nekome. Nađete lep način metafore i neke analogije, čak što mimikom će više ljudi da vas razumeju nego ono što rečima pokušavate da im date smisao i značaj nečega, to vas neće razumeti. Značaj će pokupiti više kroz neku metaforu ako im date kao neki primer ili slično. Tako da, i to može da bude ranjivo kad vas ljudi ne čuju, a vi pokušavate da im nešto pričate. Tako da, preće zapaziti ako imate neku izražajnost i stav, neki telesni, nego kada rečima pokušavate nešto da kažete. To bi bilo to za ovo druženje. I kao i uvek, želim vam mir i radost i provedite ovo veče baš onako u miru i radosti. Pa eto, od sutra pokušajte da vidite gde su to vaše osjećanje i gde biste trebali malo više da se osjećate kao u svom domu. Veliki pozdrav i vidimo se uskoro!